raskrinkala ga. Gruja se pravio lud, kad je čuo ovo pitanje, Mima nije izdržala, pa otvorila sve karte. Evo šta planiraju, u toku je popodnevna emisija pitanja gledalaca. Voditeljka Ivana Šopić je sledeće pitanje postavila Mensuru Ajdar Pašiću, zameraš Milici što se nije potrudila oko vašeg dana, što ti nisi bio frajer pa se potrudio, glasilo je pitanje. Nismo u nekom okolnosti, ne razmišljam, šta bih mogao, nije naša ljubav nešto pozdravljena, stvorila se tenzija oko nepotrebnih stvari, odgovorio je Mensur. Zašto si potvrdila reči Đoleta Kljara da su Fran i njegova ekipa zaljubljeni u Mateju, glasilo je pitanje. Ne, nije mi to okej, oni u nekom trenutku skoče protiv mene, istog trenutka, ja sigurno to ne mislim, ali sam bila besna, rekla je Anđela. Vidi se da ne možeš bez Mime, kao ni ona bez tebe, kad ćeš konačno priznati šta te koči, glasilo je pitanje. U jednom trenutku mi je fokus bio na njoj, u posljednje vreme nije bilo to kako je bilo. Ta situacija po kući što je bila, dopada mi se i prija mi, ali spuštam loptu, rekao je Gruja. Imamo u planu jedan razgovor, okrila je Mima. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.